i na metina, za razliku od metina. I šta god da se desi, ja sam do kraja dana i do kraja sam za sebe pobednik. Ala bre! Ala bre! Šta radiš od sebe bre? Nemoj da me udaraš! Šta radiš od sebe? Šta radiš od sebe? Šta se smesti, klasa? Šta radiš od sebe? Šta još jedno? Šta se zagadio kao debila napolje? Šta još jedno? Šta radiš od sebe? Šta još jedno? Šta još jedno?